Danas imamo dobrodošli u moje novi video. Danas imamo gošću Lutkicu. Ćao! Ona se zove Mašnica. Ona je, ja mislim, svinja. Ona će nam pokaži njenu kućicu. Ajde da vidimo. Njena kućica je u ovom ormaru. Kako se mi neću sada? Ok, naći ćemo njenu kućicu. Naprimjer, kod mene u džepu. Ne znam da. U čepu. Da mi dođe sati, pa neću. Šta je ovo? Ne znam. Kao što vidite. Ja sam imam na moje ruci. Treba si ova kućica, zašto je ovo sa mnom i spava se. I uvek je sa mnom. Da, ja sam uvek s njom. Pan, gdje si bol? Niti. Ćao. I sada što vidite, ja ću da radim. Naprimjer, nešto za ovom gumicu. Molim. I sad idem kod moje sestre. Vidim ja kroz kameru. Anđelina. Vidim.